društvo, jede mi se ovo, jel može? O, nema problema. O, wow, šta je to? Aha, shvatam. Hajde da zavrtim ovaj krug. Kome će šta ispasti? Idemo. Opa! Čini mi se da sam shvatila. Odmah ću da počnem. Dakle, prvo ću premazati kremom koru. Sloj po sloj, tako je. Biće jako ukusno. Treba premazati tortu kremom sa svih strana. Da. Uveravam vas, pobeda u ovom krugu će biti moje 100%. O, da. Ispalo je prelepo. Svaka mi čast. Kako zabavno. Što? Hej, daj mi. Ova lizalica će mi zatrebati. Moram je otopiti. Gotovo. A sada stavljam kalup. A sada pažnja. Naš oblik je spreman. Da, tako je. To je baš ono što mi treba. Unutra ću sipati slatke bombone. Odlično. A sada zatvaram vrh. Dodajem slatku facu i to je to. Pogledajte baku. Ništa posebno. Sad ću vam pokazati kako treba. Hajde da počnemo. Prvo stavljam moje kalupe u rernu. Tako je. Zatvaram i čekam. To je to. Može se vaditi. Da, sada treba sve iseći na kockice. Tako je, sada treba sve lepo poređati. Pogledajte kako su šarene. Zatim ću premazati kremom svaku kockicu. Da, tako je. Zatim ću sve razmazati. I to je to. Ali to još nije sve. Treba nacrtati konturu. Da, baka baš lepo crta. Ja sam završila. Šta je? Kako si slatka. Uzmi, moje draga. Hvala. Kakva lepota. Vreme je da ukrasim moju buduću tortu. Počinjem. Cool. A sada stavljam ovo na vrh. Da, a unutra ću sipati nešto jako ukusno. To je slatka roze glazura. Baš je lijepa. To će biti fantastična torta, ne sumnjam. Gledajte kako lepo curi glazura. Ostao je posljednji dodir. To je to, moja balerina kapućina je spremna. To je prelepo. Prijatno, mala. Wow, kakva lepota. Hoću da probam prvo ovu tortu. Izgleda jako privlačno. I ukus je dobar. Da, zadovoljna sam. A sada želim da dobijem ove bombone. Koliko ih ima, cool. Moram da probam. Da. Obožavam. To nisu bombone, to su žvake ekstra. A sad je vreme da probam drugu tortu. Gledajte, unutra su neke kockice. Ukus je dobar, sviđa mi se. Wow, ovo je slatka balerina kapućina. Sad ću probati njenu haljinu. Joj, tako je nežna, topi se ustima. Da, super. Odlučila sam, pobedila je ova torta, čestitam. Je li neko sumnjao? Ja sam najbolja. Dakle. A sad mi se jede sladoled, jel može? Baš me zanima šta će ispasti. Jasno, to je lako. Pogledajte pažljivo. Ja imam super gazirani sok. Moram da stavim flašu u frižider. Evo ga. Ubacujem Coca-Colu unutra i čekam. Kako
Kakva slatka lubenica? Rose, sad ćeš sve pojesti, šta radiš? Ups, što da radim? Imam ideju. Dajte to meni. Otvaram. Šta je to? Ne, to mi ne treba. A možete da uzmete? Šta radiš, bre? Okej. Dobro, što postoji još jedan frižider. Stavit ću kolu ovdje. Sad ću ga prevrnuti. Cool! Odmah ću početi da pravim sladoled. Pomešat ću mlijeko sa gaziranim pićem. Tako je. Sada zatvaram i otvaram. Pogledajte kakav sladoled sam dobila. Čini se da znam pobednika u ovom krugu. To će biti ja. A sad ću napraviti slatku facu. I još nešto nedostaje. Znam. Gledajte. Kako vam se sviđa? Ja mislim da je to preslatko. Bako, vidi. To je divno, svaka čast. Wow, koliko ovdje ima sladoleda. A vreme je da i ja napravim nešto ukusno. Treba će mi sok od lubenice. Sad ću umutiti unutrašnjost. Tako je. Dovoljno. A sada stavljam sve to u frižider. Gde da stavim? Ovo moram da sklonim, smeta mi. Bacit ću to. Moja flaša. Jel tako? Ma dajte, sad je moj red. Ona nije normalna. Dobro, dovoljno se ohladila. Sipam gazirano piće u čašu. Dodajem slamku, limun i to je to. Ja sam završila. Šta? Hej, bako, ustajte. Da, vreme je da izvadim svoju lubenicu. Da vidimo. Moja kugla od lubenice je gotova. Uzet ću kašiku i... Drži, moje draga, probaj. A sad mi treba štapić. Ubacujem ga. Sad ćete vidjeti kako se pravi najukusniji sladoled na svetu. Tako je. Sad ću uzeti zeleni šlag i obojiti lubenicu. Da, tako je. I obavezno treba krokodil. Evo ga, baš je sladak. Stavit ću ga odozgo. Ja sam završila. Prijatno, mala. Wow, sve je tako lepo. Hoću da probam prvo ovog krokodila. Ovo je lepo. A kakva je lubenica? Zašto ne mogu da zagrizem? Sad ću je razbiti. Da. A još će mi trebati kašika. Tako će mi biti zgodniji da probam. To liči na voćni led. Super. Kakav lepotan. Sad ću probati patiku. Slatke. Šta je ostalo? Wow, to je nešto zanimljivo. Ne razumem šta je to. Dakle, pobedio je ovaj sladoled, svaka čast. Hvala puno. A sada hoću ovakvu pastu, gladna sam. Sad ćemo vidjeti. Opa, shvatila sam. Otkud si ti ovdje? Dobro, sad ću te malo srediti. Moram te obući. A sada cipelice. Da. Kako si sladak. A još će mi trebati bušilica. Evo je. Sad ću izbušiti nekoliko rupa. Tako je. A sada u te rupice stavljam moje špagete. Evo ih. Jedna, druga, treća i tako dalje. A zatim stavljam to u ključalu vodu. I čekam da se špagete skuvaju. Šta ona radi? Pa dobro. Moram da se saberem mirno. Prvo treba dobro pomešati moj sos. Da. Zatim ću dodati kokosovo mlijeko. I opet mešam sve. Divno.
Zatim stavljam špagete unutra. Biće jako ukusno. Samo pogledajte ih. Ali to još nije sve. Sad ću napraviti nešto zanimljivo. Uzet ću najlepše žele bombone i napraviti od njih glavice za škamp. Stavljam škampe na špagete. Lepota. Šta? Bako, vreme. O, ne, moram da požurim. Čini se da neću stići. Oni su već sve spremili, šta da radim? Tačno. Sad ću sve uraditi. Gledajte, uzimam ovakvu stolicu i stavljam na nju špagete. Dodajem paradajz i to je to. Brzo i ukusno. Završili smo. Prijatno. Šta je ovo? Ovo je već zanimljivo. Kako slatko. Šta? Ja neću da jedem to. Šta da probam? Dobro, sad ću probati ovu čudnu stolicu. Ne volim paradajz. Ne, ipak neću jesti to. Kakvo je ovo jelo? Jau, odvratno. Fuj. U ovoj rundi nema pobednika, žao mi je. Kako to? Što? Znam šta želim. Spremite mi jaje. Koga najbolje spremi, taj će pobediti. Dobro. Ja počinjem. Uzet ću ovakav kalup. Da, i treba će mi još lopatica. A sad ću sipati fil u kalup, tako je. A zatim razmazati sve lopaticom. Divno, unutra ću sipati čokoladu. Izgleda prelepo. Gledajte, napravio sam čokoladno jaje. Gotovo. A sad ga treba zalediti. Brzo ću to ja. Jao, šta je to? Samo ne to. Jao, moje naočare, ne vidim ništa. Ups, nisam hteo. Izvinjavam se, bako. Izvolite. Da, tako je mnogo bolje. Hvala. Okej, nastavit ću da kuvam. Sad ću napraviti punjenje. Koristit ću marshmallow i čokoladne bombone. O da, to će biti baš ukusno. Dodat ću još šarene konfete. I to je to. Zatvaram jaje. Ja sam pravi majstor. A šta je kod ostalih? Poklopac ide ovdje. Odlično mi ide. Zadovoljna sam. A sad mi treba fil. Treba ga dobro razmazati. Uradit ćete uz pomoć kašike. Super. A sada treba ukrasiti moje jaja. Uradit ćete uz pomoć borovnice. To je pravo voćno remek delo. A šta je kod Michaela? Nije loše, ali ja se neću predati. Nacrtat ću obrve. Da, to mi treba. Stavit ću zvezdicu, rog i... Pogledajte, napravio sam divnog jednoroga. Kako vam se sviđa, devojke, jeli? A šta je kod vas? Šta? Svi su skoro završili, a ja još nemam ništa. Šta da radim? Tačno, znam. Imam dobru ideju. Polako. Da, nabavila sam veliko jaje. Bako, vidi. Odlično. A sad ga treba ofarbati. Koristit ću zlatnu boju. Super, a sad ću nacrtati oči. A zatim usta. Da, odlično je spalo. Bako, ja sam završila, vidi. Nije loše, draga. A mala, možeš probati. Wow, kako sve lepo izgleda. Šta je ovdje? Sad ću probati. Ovo jaje baš mekano. Sad ću ga probati. Da, to je veoma ukusno. Svidjelo mi se. Topi se ustima. Dovoljno. A vreme je da probam sljedeće jaje. Šta? Wow, pa to je jednorog. Kako slatko. Znam šta treba raditi. Moram ga razbiti. Tako je. Šta? Unutra su slatkiši. Neverovatno. Baš mi se sviđa. Da, tu je sve što jako volim. Divno.
čas, ostalo je posljednjega. I njega ću razbiti. Da vidimo šta je unutra. A? Što? O ne, šta je to? Fuj! Kako ligavo! Gdje? To mi ne treba. Dakle, pobedilo je ovo jaje. Da, ja sam pobednik. Šta mi se sad jede? Znam! Hoću ukusne palačinke, jel može? Hajde, dajte sve od sebe. Dobro, treba će mi tiganj. I naravno testo. Napravit ću male okrugle palačinke. Da, odlično mi ide. To nije težak zadatak za mene. A sad će mi trebati štapiće. Uskoro ćete vidjeti šta sam smislio. A sad ću uzeti klješta. Aha, i vadim svoje palačinke. O da, ispalo je super, ali to još nije sve. Koristit ću šareni fil. Zeleni, žuti i crveni. Da, svaka mi čast. Dodat ću još slatke konfete i to je to. Pogledajte, napravio sam lizalice. Zar to nije genijalno? Stavit ću ih u čašu, tako je. Moje jelo je spremno. Što? Šta je to bilo? Bako, je li to vaše? O, evo je. Da, baš ti hvala. Ja sam već ispekla svoje palačinke. Baš su super. Hoćete jagodu? Da, hvala. Baš je slatka. Drago mi je. Dakle, da, trebaju mi jagode. Iseći ću ih i ukrasiti svoje jelo. Pogledajte. To je preslatko. Ajoj! A šta to radiš, draga? O ne, sve mi gori. Ajoj. Hvala, bako. O ne, opet vatra. Treba hitno nešto uraditi. Mirno, Lilian. Smislila sam nešto. Eto, požar je ugašen. Dobro, baš sam se uplašila. Moram pojesti bombone da se smirim. Čekajte, imam ideju. Da, sipat ću žele bombone u čašu. Sad ću vam pokazati nešto zanimljivo. Stavljam čašu u mikrotalasnu i uključujem. Ostalo je malo sačekati. Gotovo. O, da, ispalo je super. Pogledajte, to je tečni žele. Baš je lijep. Treba ga malo ohladiti. Eto. A sada stavljam to na tanjir. Pogledajte. Ali to još nije sve. Ovaj žele treba iseći ovako na kolutove. Da, pažljivo. Wow! Gledajte, imam šarene naočare. To je jako zabavno. Dodat ću malo šlaga. Mislim malo više. Zatim žele bombone i eto, moje jelo je spremno. Vidi, bako. Ko će ovog puta pobediti? Wow! Baš mi se sviđa svako jelo. Izgleda nevjerovatno. Svaka vam čast. Probat ću prvo ove lizalice. Wow! Pa to nije lizalica. To je palačinka. O ne, zagrizla sam štapić. Ne sviđa mi se to. A sad ću probati bakino jelo. Wow, ja obožavam voće. To je jako ukusno. A šta je ovo? Neverovatno. Probat ću malo. Pa to je žele palačinka. Oduševljena sam. Kako slatko. Zadovoljna sam. Ovo je najbolje jelo. Čestitam. Šta? Da, pobedila sam to. Za moje jelo će mi trebati kola. A tačnije, treba će mi prazna flaša. Da, gotovo. A sad mi treba nož. Tako je. Isekao sam flašu na 2 dela. Odlično. A sad mi treba topljena čokolada. Baš je ukusna. Dakle, sipat ću čokoladu u 1 deo flaše. Tako je.
A sad ću rasporediti čokoladu po celoj flaši. Da, svaka mi čast. Kad se čokolada stvrtne, mogu skidati flašu. Odlično. Sad imam čokoladni deo flaše. Jao, baka je opet zaspala. Pa dobro, neću da je budim. Dakle, pripremio sam šarene kore. Stavit ću jednu koru u flašu, zatim dodati fil. Posle opet kora, opet fil, kora, fil i tako do kraja. I pokrivam sve drugim delom flaše. Da, super! A sada uzimam M&M's bombone. Ovim bombonama ću ukrasiti flašu. Kako lepo! Odozgo ću staviti poklopac. Gotovo! Ja sam završio. Bako, ustajte! Kako vam se čini moja flaša? Jao, veoma dobro, šefe. A šta ja da radim? Tačno, ja imam moje omiljeno cveće. Treba mi vaza. Uzimam kikiriki puter i stavljam kašiku na dno vaze. Da, tako je. A sad mi treba moj domaći džem. Ova je sa ukusom borovnice. Jedne kašike će biti dovoljno. Šefe, mogu li uzeti vaš fil? Hvala. Sipat ću ga u vazu. O da, sviđa mi se kako ispada. Napravila sam baš puno slojeva. O da, na kraju ću ubaciti poki štapići. I to je to. Dodat ću sveže jagode iz bašte. I završila sam. Kventi ne vidi. Jeste već završili? Onda moram se ubrzati. Dakle, uzet ću čašu. Sipat ću unutra žele bombone. Treba mi što više žele bombona. Različitih oblika i ukusa. Da, tako je. Čekajte, zašto je tako ljuto? Ovo nisam očekivao. Ali ova vatra mi je pomogla da istopim bombone. Gotovo. Wow, spremili ste toliko različitih jela? To je nešto šareno, zanimljivo. Wow, pa to je žele. Sad ću probati. Sviđa mi se. Da, svaka čast. Cool. A sad ću probati ovu ogromnu tortu. Pa to su poki sa jagodama. Wow, cool. A kakav je desert? Probat ću. Wow, koliko slojeva, neverovatno. Oduševljena sam. Ogo, šta je ovo? Čokoladna flaša? Pa to je torta. Kakav je ukus? Neverovatno. Dakle, svi ste pobedili. Čestitam. Jeste čuli, malu? A mi smo pobedili. To. A sad mi se jede nešto u obliku plišanog mede. Hajde, spremajte. Pa to lako. Sigurno ću moći da napravim remek delo. Dakle, sad ću oblikovati tortu. Oho, Kventine, dragi, pogledaj šta šef radi. Da, to sam ja smislio, ja sam genije. Napravio sam savršenog medo od torte. Dodat ću uši. Gotovo, zatim nos. I obavezno oči. O da, to je preslatko. Ostalo je samo dodati fil. Treba mi što više fila. Pogledajte kako lepa boja. Da, moje mede će biti nežno roze boje. O, preslatko. Žao mi je čak i da ga jedem. Lepota. Oho, šefe, vaš mede je neverovatno lep. Svaka čast. A ja ću napraviti palačinke. Ja sam najbolja u tome. A gledajte, moje palačinka je također u obliku mede. Preslatko. Gotovo, palačinka je spremna. Stavit ću na tanjir. Zatim ću dodati malo šlaga. Lepota. I preko ću staviti drugu palačinku. Zatim opet šlag. I još jedna palačinka. Da, ponovit ću to puno puta. Svaka mi čast. Zatim ću uzeti čokoladu, nacrtati oči, nos i obavezno usta. Da,
I na kraju ću preliti sve medom. O, Quentine, pogledaj šta je tvoj baka smislila. Wow, to izgleda baš cool. A ja još ništa nisam napravio. Treba nešto smisliti. Imam ideju. Uzet ću žvaku i kalup. Stavit ću puno žvake u kalup i istopiti je. Da, ovako. Ponovit ću to nekoliko puta sa različitim bojama. Dakle, imam zelenog medu. Gotovo, vadim ga. Baš je sladak. Zatim ću dodati puno Nutelle. Nutellu vole svi. Aha, ovako. Preko ću staviti crvenog medveda. Zatim žutog i to je to. Wendy, probaj brže. Wow, kako slatke mede. Ne mogu da verujem. Wow, ova torta je savršena. Jedva čekam da je probam. Divno. Oduševljena sam. To je najlepša torta na svijetu. Ekstra. Šta još ima ovdje? Probat ću ove šarene mede. Ovo je žvaka. Sviđa mi se. Balon je pukao. Nema veze. Wendy, bila si tako smešna. Smiri se. Dobro. Ovo više neću jesti. Ovo su palačinke. To je sigurno spremila baka. Sad ću probati. Da. Bako, ti si najbolja. Uvek znaš šta želim. Unuka izabrala mene. Baš mi je drago. Čestitam, bako. Hvala. Obožavam ovu igricu, tako je zanimljiva. Pogledajte sami, možete i vi da igrate u nju. Instalirajte igricu Multidosort u App Store-u ili Google Playu, biće zabavno. A Wendy, tu smo. Jesi zaboravila na nas? Šta? Jesam, zaboravila sam. Spremite mi telefon, jel može? Šta? Telefon? Ali kako ću to uraditi? Treba razmisliti. Tačno. Mogu iseći potreban oblik, a zatim dodati šlag. Šefe, šta ste smislili? Da, ja sam već napravio oblik. Ostalo je dodati marcipan. Da, razvaljat ću sve to. Odlično mi ide. Gledajte, napravio sam savršen pravougaonik. Bako, kako vam se čini? Što je to? Da, i ja sam napravila savršen oblik. Pogledajte, imala sam takav telefon kad sam bila mlada. A ja nemam pojma kako izgledaju ovi vaši savremeni telefoni. Šefe, a šta je kod vas? Nije loše. Hvala, bako, i meni se sviđa. Da, ja imam savremeni telefon, baš je dobar. Usput, odlučio sam da napravim igricu Multidosort u mom telefonu. Znam da je Wendy obožava. Stalno igra u nju. Nadam se da će biti oduševljena. Quentina, šta je kod tebe? Ja pravim oblik telefona uz pomoć pravog telefona. Da, stavio sam telefon na hleb, a zatim sam ga isekao. Odlično. A sad ću dodati šlag, zatim opet hleb, opet šlag i tako nekoliko puta. Odlično mi ide. Da, a sad ću staviti različite aplikacije, kao na pravom telefonu. Cool. Wendy, gledaj brže. Kako slatko. Svaka vam čast. To izgleda čudno. Šta? Hleb sa šlagom? Ne, to nije za mene. Sad ćemo da vidimo šta je ovdje. Halo. To je stvarno telefon, ali neki stari, kao kod bake. Sad ću ga probati. Sviđa mi se ukus. Dakle, vreme da probam posljednju tortu. To je nacrtana moja omiljena igrica Multidosort. I torta je divna. Šefe, svaka čast, vi ste pobedili. Čestitam. Da, ja sam najbolji. Pobeda je moja. Očekivao sam to. Šta je to kod Bele? Izgleda da je to mala žele kola. Kako slatko. A šta je kod ostalih? Opa,
To je srednja želekola. Jill, baš ti se posrećilo, ali ne više nego Tyri, jer je ona dobila ogromnu žele flašu. Bella, jesi vidjela? Pa šta, i ja imam želekolu. Da, ali moja je ogromna. Devojke, prestanite već da merite ko šta dobio. A bolje probajte vaše kole. Jao, žele flaša pogodila Jill. Ups, izvini Jill, stvarno nisam htjela, daj to ovamo. Dakle, vreme da probam. Kako super. To je divno. O da. Sad je moj red. Dakle, treba će mi tanjir. A preko ću staviti žele. Uzet ću viljušku i nož. Da, hoću da isečem žele na male komade. Odlično. A sad ću probati. To je prelepo. Baš mi se sviđa. O, smislila sam kako da prankujem Jill. Uzet ću njen žele i staviti umjesto njega pravu flašu. Kako ukusno. Hoću još. Jao, o ne, šta je to? Zašto me je poprskala kola? Jill, to je bio prank od Tyre. Bella tu sigurno ništa nije kriva. A Tyra je već stigla da pojede sve. Ma dajte, bilo je smešno. Dakle, vreme je da probam svoju kolu. Sad ću probati. Jo, a šta tu tako gledate? Čekajte, je li to vas moja žele flaša tako privlači? Zabavno. Hej, moj prst. Oho, devojke su tako ogladnili da ne primeću razliku između tvog prsta i želeja. Šta? Ne, neću vam dati, to je moja flaša. To će biti naše. Hajde, jedi to. O, da, to je prelepo. Nevjerovatno, pojest ćemo sve do kraja. Da, ja obožavam žele. Prelepo, ne mogu da se zaustavim. Devojke, ali to je moja hrana. Jo, nikad nisam vidjela devojke takve. Da je bilo ukusno. Da, slažem se. Pa ćemo nastaviti? Da. Moramo pojesti sve do kraja. O, blago nama. Prelepo. O, da. Što više jedem, više mi se jede. Ojoj, plašim se. Tyra, još nisi pojela svoj žele? Onda se oprosti sa njim. Da, devojke će ga pocepati. Jo, kao da sam u kavezu sa gladnim tigricama. Ne bih htjela da budem na mjestu ovog želeja. Užas. Kako mala porcija nudli, to izgleda slatko. Još su i sa sirom. A Bella ima srednju porciju, to je već ozbiljno. A Jill je dobila najveću porciju. Kako ćeš pojesti sve to? Wow, blago meni. Wow, blago tebi. Hoćeš dati meni? Razumela sam, nećeš. Okej, znala sam da si cicija. Dobro, probat ću moje nudle. Imam male štapiće. Jedva čekam da probam. Kako ukusno! Čekajte, a zašto ne mogu otkinuti nudlo od pakovanja? Nešto nije u redu. Jill, pomozi! Hajde, vučem! I još! Umorila sam se. Ove sirne nudle su baš ukusne, prelepo. Daj ovamo. Pa to je stvarno sir. Divno, završila sam. Šta je to? Tyra, odakle to ovdje, možeš da paziš malo? Dobro, nema veze. Sad je moj red. Jako želim da probam svoje nudle. Jao, nudle su mi upale u nos, a sad ću da kinem. Kako odvratno! Bella, šta je to? Zar su to stvarno tvoje bale? Fuj, sad ću povratiti. Kako gadno! Fuj. Pa šta da ti radim? Okej, treba probati. To će sigurno biti ukusno. O, da, pogledajte koliko sira. Super. Hoću još.
Da, planiram da pojedem sve do kraja. To je divno. Jao, kako Bela privlačno jede. Hoću ja. I vreme je da probam moju ogromnu porciju. Jao, sve sam ispustila. Dobro, uzet ću još. O ne, sve pada. Sigurno nešto radim pogrešno. Nema veze, imam ideju. Stavit ću viljušku na bušilicu. Tako ću moći brzo da uvijem nudle. O, da. O, ne. To je previše moćno. Kako sada zaustaviti to? Ups. Nema veze, imam još jednu ideju. Treba mi projekat. Tačno, smislila sam. Gledajte, to je moj robot koji će me hraniti nudlama. Sad ću ga sastaviti. Tu će biti tobogan. A ovdje će biti robot. Eto, aplauz za mene. A sad ću proveriti kako radi. Wow, gledajte. On stvarno radi. On će stavljati nudle na tobogan, a ja ću ih hvatati ustima. Odlično, to mi treba. Wow, neverovatno. Bravo, Jill, ti si stvarno genije. Hajde još jednom. Neverovatno, to je jako zanimljivo. Dakle, robot je vas sve nahranio. Super. Hvala ti puno, robote. Jao, kakva mrva. To je mala flašica sa želeom sa ukusom hubabube. A šta je kod ostalih? Wow, to je srednji žele sa Skittles, cool. To mora biti mnogo slatko. Jao, a Bela je dobila ogromnu porciju žele sa mentosom. To će biti osvežavajuće. Dakle, Jill, počinje. Vrlo rado. Sad ću da stisnem i evo ga. A vreme je da probam. O, da, to je prelepo. Znate, mogu čak napraviti i balon. Gledajte. Jao, što je sa njim? Vaš čudan balon? Šta da radim sa njim? Smislila sam. Gledajte i eto. Napravila sam malo kuće. To je slatko, jel da? Divno. O, kako kula, daj meni. Hoću da vidim. Wow, kako dobra igračka. Ups, pukao je. I sva ruka mi je sad lepljiva. Gadno. Jill se to nije dopalo. To je ipak bila njena igračka. Izvini, Jill, nisam htjela. Okej, sad ću probati šta je kod mene. Wow, to izgleda mnogo privlačno. A kakav je ukus? O, to je predobro. Mnogo mi se sviđa. Neverovatno. Tara, tako smešno jedeš. Pogledaj sebe, sva si u Skittlesu. Hej, prestanite da mi se smijete. Osvetit ću vam se. Sad ćeš i ti biti sva u Skittlesu. Eto ti. Šta? Nisi pogodila. O ne, pogodila si moju flašu. Sad mi je rupa u flaši. Ali to je čak i zabavno. Da, a mogu da probam. Baš ukusno. Sad imam tako svež dah. Gledajte. O, kakav mraz. Zanimljivo. Pogledajte, okolo je sve u pahuljicama. Jao, izgleda da Jill ne vidi ništa. Smrzle su joj se naočare. Ali to je svakako lepo. Bela, hajde još. Da, vrlo rado. Sad ću pokušati još jednom. Eto, još malo pahuljica po vašoj poručbini. Wow, kako super, mnogo lepe pahuljice. Sad ću obrisati naočare. Tako je, sada sve vidim. Jao, Tara se smrzla, šta da radimo? Jao, Bela se zagledala u pahuljice i ne obraća pažnju na vas. Šta onda da radim? Dobro, mogu pokušati da je odledim uz pomoć fena. Možda će to pomoći. Sad ću probati. To radi, svaka mi čast. Hvala ti, Jill, pomogla si mi. A
sad će istopiti Beline pahuljice? Hej, to nije smešno. Zašto ste uradili to?